Još uvek se saniraju posledice nevremena koje je pre dva dana protutnjalo Srbijom i ovu fotografiju koju vidite iz sela Jarak kod Sremske Mitrovice. Olujni vetar je polomio metalnu ogradu koju je zatim nosio i u tom vrtlogu završila je na elektromreži i zbog toga meštani tog sela već treći dan nemaju struju. Meštani sela Jarak ne pamte kad je ovakvo nevreme pogodilo njihovo mesto, a kako smo saznali, neke od njih su imali znatna oštećenja na kućama. Ja sam bila u zgradi i gledala sam sve to kad se dešavalo, kad je komši podiglo krov, znači ovaj krov kompletno je podignut i to je bilo strašno gledati. Bacilo je na banderu, bandera se srušila, znači u tog momenta je nestalo struje. Bilo nevremena, poskidao krovove, crepove, oklopice. Usled jakog nevremena koje je pogodilo Srem u nedelju, limeni krov sa porodične kuće Moconja je odnet na banderu ispred kuće. Došlo je do oštećenja krova, a usled pada bandere nestalo je struje u celom selu. Pa nevreme ovo što je bilo. Odnelo je krov. Imam tu jedan limeni krov 100 kvadrata. Podigla je nevreme i odnelo i na banderu i slomilo ovu banderu skroz. Ovde što vidite i dve bandere su napukle. Kako su nam istakli u selu, nakon intervencije je postavljena nova bandera i otklonjeni su ostali kvarovi na elektromreži. Proradio je, voda je stigao, agregat je dovezen, struja je malo kasnije kad su distribucija, kad je odradila te svoje prekide, kablove popravili, bandere izmenjali, stigla je i struja i okej, sada je sve već normalizovano. Posledice nevremena na području Srema i u narednim danima će se utvrđivati od strane stručnih službi.